E, u Boru postoji regionalni centar za talente i mi smo kao opština veoma, veoma ponosni na tu činjenicu. A nešto lepo će se događati upravo u organizaciji regionalnog centra za talente u Boru. O čemu se radi, reći će nam naša gošća u studiju, a pravo mi je zadovoljstvo da dobro jutro poželim gospođi Milunki Pušici, direktorki regionalnog centra za talente u Boru. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala vam. I sve čestitke, naravno, stvarno gurate napred bez ikakvih problema, jer tako i mnogo je talentovane dece prošlo kroz ovaj regionalni centar. Na sreću, tako je. Dece uvek i u kriznim vremenima i evo sada je bilo dosta i štrajkova, ali ona deca koja to žele uvek nađu način I i vi ne put da, odustajete od njih. naravno. Naravno, i hvala Bogu da je tako. E sad, lep povod, zaista nešto što će se po prvi put održati u Boru, nadamo se možda da postane i tradicija, a to je Nacionalna ekološka olimpijada koja će biti organizovana u subotu 9. maja. Da, pored ovog našeg redovnog takmičenja, regionalnog takmičenja iz Smotre talenata, desilo se to da se poklapaju datumi, pa ćemo 9. maja održati i prvu nacionalnu ekološku olimpijadu. To je za učenike osnovnih i srednjih škola Srbije. To je nešto novo, pošto je to bilo online takmičenje i prijavljivanje, tako da su se deci iz cele Srbije, pa čak mogu da kažem iz Banja Luke i Bijeljine, iskazali želju da se takmiče, tako da se nadamo da će neko i od njih doći. Sad vidjet ćemo malo zbog... Dobro, mi ćemo biti Da. u subotu 9. maja prisutni, pa... Tako da se javila deca iz Pančeva, Valjeva, Niša, Stare Pazove i da kažem naša deca, Bor, Zaječar, Knjaževac, Boljevac, Negotin, Kladovo. I bilo je preko 200 učenika na tom prijemnom. Deca su ovaj drugačiji princip, znači deca odu na sajt, prijave se, dobiju svoju lozinku i oni imaju mogućnost da u 24 sata kad oni hoće i kad njima to, znači, odgovara, da odu i pogledaju materijal. Znači, to je materijal koji nema direktno ono što deca rade u školi, pošto je to i za osnovnu i za srednju školu, i oni odatle spremaju svoje, ono što će da rade na testu. I nakon toga bio je probni test, zatim kvalifikacioni i svi oni koji su prošli to, a to je skoro 40-ak učenika, osnovnih i srednjih, oni su stekli pravo da sada u subotu dođu i da ovde, da kažem, pred nama rade taj test znanja. E sad, prema vašim podacima, izgleda da polako se podiže svest i kod mlađih, a oni će naravno i svoje znanje i iskustva preneti na starije kada je reč o ekologiji, koja je onako jako bitna, pogotovo u ovim vremenima u kojima živimo, nešto baš ne vodimo računa o životnoj sredini. Pa, nažalost, ali je tako. Što se tiče našeg centra, mi imamo tu tradiciju i godinama naša deca rade radove baš iz ekologije, odnosno zaštite životne sredine. I mogu da kažem da i na republičkom takmičenju ta disciplina nema tako veliki broj učenika kao recimo što je matematika, fizika, ali tu su obično deci iz Bora, Pančeva, baš one crne tačke, da kažem, gde je najveće zagađenje i to su deca verovatno koje se najčešće sreću sa Da, tim. ali evo sad izgradnjom nove topionice i fabrike sumporne kiseline zaista možemo svi da primetimo da od tada nema dima u Dobro, Boru je i da potrebno ipak vreme da se vreme da to se to sve, jer je zagađena sanira. i voda i zemljište, a ne samo vazduh. I uvek će biti tema koja mogu da se ako neko želi da Koliko su se... talentovane naše deca? Pa to je onaj prosek, znači 5% maksimum do... Sad zavisi, to su i društvene, prirodne nauke, neko ima više sklonosti ka jednim, neko ka drugim. Imamo i dece koje su u više disciplina iskazala svoje talente i postizala uspehe, tako da ne možemo generalno to da kažemo. Neka Ali u godina proseku jesu. jesu. Da. Da, naš centar, recimo u odnosu na Beograd, Loznicu, Niš, nije tako veliki centar, ali naša deca uvek postižu dobre rezultate. Kako je saradnja sa nastavnicima i profesorima? Pretpostavljamo da ima one dece koja jesu talentovana, ali negdje imaju kočnicu u sebi.
i tremu, možda pa ne žele ili ne mogu da se prijave. Kakva je saradnja? To mnogo znači motivacija nastavnika ili profesora? Pa naravno, pa to sve zavisi od nastavnika, od škole. Sa nekim školama imamo jako lepu saradnju, dugogodišnju, gde deca da čekaju da krenu naredne godine sa novim radom, da, ili da rade nešto novo, ili da nastave istraživanja koje su krenule. Ovo, neke discipline su, da kažem, i jako zahtevne i ne mogu uvek da urade ono što, recimo, iz fizike i iz hemije, da kažem, da su i skupe, ali deca se prilagođavaju, znači rade ono što u svojim uslovima mogu da izvrše. Subota 9. maj, Nacionalna ekološka olimpijada, ali tu se ne zaustavljate. U toku je li tako projekat Talentom ka Evropskoj uniji? O čemu se to radi? Da, to je projekat koji smo krenuli jesena sa Ministarstvom prosvete i on je sad već pri kraju. Tako da smo mi na teritoriji Borskog i Zaječarskog okruga pa obišli škole. I recimo negde preko 900, skoro 1000 učenika je čulo za taj novi projekat i način na koji, to je takođe online, gde deca odu, prijave se, izučavaju materijal koji pomaže i da bi kasnije kada budu upisali fakultet ili studiranje na daljinu ili čisto da se upoznaju, to je nešto novo, da kažem, po prvi put u Srbiji, takav način, gde oni nisu zavisni od profesora, nego isto kad imaju vremena, da li je to uveče, vikend, znači oni mogu da odu, loguju se. Kad se sami organizuju i kako se organizuju. Kada je njima to naj... Koliko je ovaj vid, da kažemo, informisanja i učenja, pritom mislimo na tehnološki napredak, na internet, pretpostavljamo da je smanjio troškove, jer tako je, jako je skupo organizovati bilo koju vrstu takmičenja, sakupiti decu, ta deca treba da dođu, treba nešto tako i da pojedu. Ovo je sad negde, je tako, smanjilo i troškove, ali pretpostavljamo i povećalo broj talentovanih deca. Jeste. Dobro, u ovaj projekat su uključena i za ekološku olimpijadu ne samo talentovana deca, nego sva ona koja su izrazila želju. A dok su za naše redovno takmičenje ona deca koja se testirala i prošla sve ove stepenike do sada, to je za njih, da kažem, uobičajeno. Dok u ovom su mogli svi koji su zainteresovani, sad potrebno je malo znanje na kompjuteru, da imaju, mogli su oni i u školi da koriste kompjutere, ali je nekako najlakše to kod kuće. Tako da deca se snalaze, bilo je malo poteškoće jer nemaju svi ono znanje da, ali tu su profesori. Da stignu do određene, jel tako, distanci ili sajta na internetu. Da, da, ali tu su profesori, mada je bilo i uputstvo štampano da do detalja da se deca što lakše, a i profesori, jer je to i za njih novina. Ovo, tako vidjet ćemo, očekujemo da se to i proširi i da zaživi u što većem broju. Za ekologiju bismo trebali svi da budemo talentovani. Jer tako je, eto, priroda stalno nas upozorava da ne vodimo računa o njoj i da se nešto dešava. Tako da zaista ovakva takmičenja verovatno i doprinose podizanju svesti i kod mlađih, ali i kod starijih osoba. Šta nam znači ovaj projekat Talentom ka Evropskoj uniji? Gde se mi negde kotiramo kada su deca iz Evropske unije u pitanju i mi? Pa dobro, ovo je da se deca naša poznaju kako se radi u Evropskoj uniji i obično se zna samo za razmenu studenta, tu postoji razmena i za srednjoškolce, za osnovce, čisto da vide kakav je rad negde vani, u inostranstvu i da im se to malo približi. Ovo pa ćemo vidjeti. Nažalost, dosta naše dece trenutno odlazi, a ne vraća se. Ali ovo nije usmereno u tom, nego čisto da... Sticanje novih iskustava i znanja. I kada se ovaj projekat bude završio, mi ćemo se ponovo vidjeti pa da pričamo i o tim iskustvima. Koji su planovi i aktivnosti u nekom narednom periodu, osim ovih koje smo spomenuli? Pa evo, nas nakon regionalne očekuje republička smotra i takmičenje koje će biti 6. juna u Beogradu. Nakon toga ćemo imati malu pauzu. Sad u zavisnosti od sredstava vidit ćemo da li će tu biti neka letnja škola za učenike koji budu izrazili želju da
nastave tokom leta. A ako ne, onda ćemo u septembru krenuti sa uobičajenim našim aktivnostima. E sad da pitamo kako se finansirate, znamo da su da je novac negde kamen spoticanja uvek pa, i svuda u ovakvim situacijama. Kakva je saradnja sa lokalnom samoupravom? Koliko oni prepoznaju značaj postojanja ovakvog jednog centra i naravno podrške mladim talentovanim ljudima? Pa imamo podršku lokalne samouprave. Mogu da kažem da je saradnja sasvim u redu. Mm-hmm. Evo vidit ćemo sada za regionalno takmičenje, ali nadam se da će sve biti u redu. Da li želite da pošaljete neku poruku ovog jutra mladim ljudima? Da ne dajemo savete, kažu vrlo je nezahvalno davati savete, oni obično to i ne slušaju. Pa naravno, ali ovi mladi talentovani, mislim da njima nisu ni potrebni mm-hmm. neki veliki saveti. Pa ništa da se uključe, čisto da se oprobaju, da vide da to nije ništa strašno. Ovo malo dok se priviknu na takav način rada, a onda sam čula od dece da se njima to sviđa, da im je u neku ruku lakše i da onda sa profesorom samo oko nekih sitnica, znači mm-hmm. ne moraju da stalno na dodatno i da budu da još duže ostanu u školi, nego baš ono znači što je njima, da kažem, nejasno ili to, onda tako reši. Inače mogu, da kažem, dobar deo sami da spreme iz tog materijala koji mi je ponuđen. Gospođo Pušica, hvala vam na ovom gostovanju. Mi se vidimo u subotu 9. maja na prvoj nacionalnoj ekološkoj olimpijadi koju organizuje Regionalni centar za talente u Boru i nadamo se eto da postane i tradicija. Zašto da ne? Hvala. Hvala.